Dobrodošli Stanine recepte. Ovo je čokoladna šarlota na moj način, jedna kremasta, sočna torta koja se jako brzo priprema, pa pokazat ću vam kako sam ja to spremila. Ovdje imam pripremljenih 6 jaja i odmah ću odvojiti belanca od žumanaca i umutiti belanca. Evo, umućeno u čvrst sneg. Sada ću to da stavim u frižider, a zatim mutim drugi fil. Ovdje imam pripremljeno 6 kašika šećera, stavit ću u ova žumanca i to ću umutiti. Neću umutiti do kraja jer ovo sada ide na paru. Čokolada se istopila, fil je gotov, to jest ova faza je gotova, ostavit ću da se malo prohladi i zatim ću dodati umućeni puter. Prvo ću umutiti puter. Sada ću ovaj fil postepeno dodavati umućena belanca i lagano ću mutiti. Evo, fil je gotov i ja ću još jednom samo da promešam. Fil treba ovako da izgleda, on će se stegnuti pošto ima puter i ima čokoladu za kuvanje u sebi. Ja sam ovdje pripremila jednu činiju, mere će vam biti ispod videa, obložila sam je providnom folijom. Ovdje sam pripremila mleko i piškote i umakat ću ove piškote u mleko i pokušat ću da obložim što je bolje moguće ovu činiju. Kratko potapam, piškote ne treba da budu dugo u mleku, da se posle ne bi cedilo mleko iz torte.
Sada ću staviti polovinu fila, pa ću staviti opet piškote i zatvoriti sa piškotom. Evo ovako, sada ona ide u frižider na hlađenje, a ja ću da je prekrijem sa providnom folijom. Najmanje na 4 sata treba da bude u frižideru, a najbolje je preko noći. Ovde sam pripremila 250 ml slatke pavlake koju ću samo kratko zagrejati, nikako da mi provri, i dodajem čokoladu za kuvanje. Kada se čokolada istopi, onda ću je skloniti, ostaviti da se ohladi i zatim ću umotiti. To ovako izgleda. Evo, čokolada se lepo otopila. Ja ću je sada prebaciti u ovu činiju, ostavit ću u frižider da se ona potpuno stegne i kad se stegne onda ću je ponovo umotiti. Evo, to ovako izgleda. Umutilo se čvrsto i sada ću da nafilujem tortu. Ona je gotova. Jedna brza, laka torta za pripremu. Kada sam u nedostatku vremena, ona mi je idealna, pritom je jako ukusna, kremasta. Ostalo je još da dekorišem sa ovim čokoladnim kapljicama. I to bi bilo to za danas. A mi se uskoro vidimo sa nekim novim receptom. Pozdrav!